Slatko i sjajno. I ovdje su i pokloni. I sada ćemo to da otvorimo, da vidimo šta smo sve dobili, to jest što sam ja dobila. Ovo je piće koje je ostalo otvoreno, to smo donijeli nazad, tako da ovo nisu pokloni, ovo su pokloni. Pa ajde da otvaramo polako, pomoći će mi Nevena i Marijana. I prvi koji otvaramo, Pandora zna se, imamo i čestitku. I ovdje piše, najbolje tek dolazi, sreća najdivniji dan, molim te, tvoj Bane. A Baneta smo dobili. Wow! Da vidim. Sovica i djevica, privjesci znak. Joj, za što sam... Da, horoskopski znak i sovica za sreću. Srećicu. Hvala, Bane. Idemo dalje. Izdete, kako ću ovo znat koje? Ne znam. Ovo će direktno... Au, ovo znam koje. Ostavite. Da vidim, da vidim. Ovo znam koje. Neko jako sladak. Ovo je bilo po mom izboru, tako da zbog toga znam. I ovdje imamo dva srca. Jedan katanac. I pozadi piše... Together always. Ne može drugarica, taj mi se ne sviđa. Nemoj tako drugarica. Daj, to se stavlja, ne može. Idemo dalje. E, ovo, mislim da mi je ovo luks pokazao i mislim da je ovo od Saleta. A boga mi nije. Nije ovo od Saleta. Ne piše ništa. Nije ovo od Saleta, a ovo je ogrlica Pandorina. Ja, odrije. Koga može ovo da vode? Da nisu Nikola i Boris. Ili ona i Medvedić, što je pijela žena. Koji Medvedić? Ona je Medvedić. Marijana. Ne znam ko je ovo, kako nima čestitka. Ne, ali je preslatko. Preslatko je stvarno, ali nemamo čestitka. Kogod daje nek se javi, da znamo da je njegovo. Da. E, ovo je luks. Da, evo ovo je luks, on mi je pokazao ovo sinoć, morao je ono, izgorio sam, moram da ti pokažem. On mi je kupio ovu Pandorinu narukvicu i kaže, zvijezda za zvijezdu, tako mi je rekao. Eto, tako da ćemo ovdje da nižemo rođendanske ove priveske. Pošto mi je ova sa Marijanom zajednička narukvica, ova mi je ovo porodična. I ovdje ćemo sada sa rođendanom. Hvala Sale, i od Saleta sam dobila, znači tu narukvicu i ovu medu, roze medu. Ovo što kažem, znam da ti voliš mečke, eto, to je za tebe. Ovo smo pregledali, ovo tako. E, ovo je od Doris i od Romine. Ima što je to svašta. Aha, ovo je za cigarete kao ova kutija. Ovo je što je dobro. Top. Baš je preslatko. I onda su mi ubacili kao tu toskanele. I od njih isto, vjerovatno, da. Jao! Happy birthday! Ovo je preslatko stvarno. Da. Eto je od Romine i Doris, moja iz Crne Gore. Inače nisam znala da smo Doris ja išla u Bustu, srednju školu. E, ovo sam dobila od Nebojše Bojovića. Da vidimo. Šta je to Nebojša? Zlato. Možete drugarice, možda je zlato. Da, ovo neki parče. Da, repu i sve. Za malo ti nisam uzela isti taj. Stvarno? Da. I ne znam kakav je ovaj, nisam probala. To je set. Ne, tako, tako. Koristila sam ga ja, stvarno. Upališ mi još i kutija. Dobar je. Hvala Nebojša, ako ovo budeš gledao. Sigurno. Već ima se uključio na live. Plati se na kanal, obave niče. To ne moramo da pokazujemo. To smo dobili od Miće i ne znam što. Od Miće piće. Od Miće piće, da. Dobro. E, šta je ovdje? Čije je ovo? Ne znam. Mita. Vlade. Kako je on je ovaj pokal?
nema čestitke. Ja, ja, vidi ovo. Slika tebi i ja. To sam ti ja donala. A? Stvarno? Ja, kako je dobro. E, trebala je da bude veća, međutim morala je dosta da se čeka, nisam na vreme naručila, ja, pa je eto tako mogla da bude. Baš je slatko. A, hvala, jedno baš je slatko. Jedva sam je iskopala. Bože, kako su radili ovo, top. Evo, stvarno su uspomene, što cijeli život ostane. Prema. E, da. Možem se sviđaš. Mira. Meda, meda, ustaj to bamo. Dalje. Još medvedicu, još. Pa tu ima Rafael, tu Buket je medici. Taj polomljen još u sinoć. Malo da li ste stao taksiju kad smo se vozili. Ovo sam dobila, mislim da ovo donio Banje od malog Raše. Da. Ko je Raše? Raše je dečko koji mene prati na Instagramu i onako baš je vjerni fan, što bi se reklo. Vidiš, ovo je neka kutija. Maki, samo malo Buket, ne vidi se. Marijana hoće na mene da pohvali kadar. Ima umorna. Da, ja ne vidim. Ima bombone. Što je tu? Ovo je kutija kao ona, viš. Ja, i ruže vidio je. Želim da sreća sa tobom korača, da te prati ljubav od kamena jača, da te ljudi vole i cijeni, da u životu ne znaš za probleme. Srećom rođenom, Raša. Kuti je možda lepo. Da. Raša, Raša ovo dosta je do Bane. Znam da mi Bane javio da je dobio neki ljubičasti poklon za mene. Hvala, Rašo. Evo ti još jedan. Ovdje imamo kovertu. Za Dalilu od Tonija i Gorana. Goran Todorović, inače. Kaže, on mi je rekao ovako kad bi dao kovertu, da sam znao šta da ti kupim. Pa je ubacio pare. Neću vam pokazivati koliko. Ali mogu vam reći da se otvorio. Marijana, vrati tu kesu vamo. I ovo je pizza isto. Mora Marijana da provjeri koliko je u pitanju. Ona samo radi s parakom. Ne bi bom tiče da je sve i svašta. Ovdje, aha, ovo sam ja ubacila da imam kartu pića sa rođendane i ovaj jedan barem medenjak. Jo, nismo poneli to zaboravili, da smo za usput. E, ovo sam dobila od Mateje. To znam, ovo je pokazao tu limuzinu, torbicu. Kaže, nekako mi je ličila da tebe. To sam dobila od Mateje i njegove djevojke. Ovo su Mičine naočare koje zaboravio na... Daj ono tamo, najslađe ostavljamo za kraj. Maki. Mičko. Ajde, Marijana. Moraš što i ti jebi ga. On je meni stavno uzimao ovaj naočar. Ne to, Marijana, daj prvo to. Ovo ostavljamo za kraj. Ko je ovo? Je jašca. Ovo sam dobila od moje Jelene. I Jovane. Nemo što piše. Srećom rođenom i puno sreće ti želim od srca. Jelena i Jovana, cijelo svijet je tvoj. To su mi dragi svega razgovorica. A evo sad, teško bez nakaznica otvori. Ako rekla da nešto što će vidite ovako... Jaaa, ljudi. E, ovo do sad nisam imala, stvarno. Malo sam grubo izbila. Globus. Vrh. Zato ti se cijelo svijet je tvoje. Vrh. Dobra ideja, kakav. Ti sa drugarice ubodeš prstom i to ti je. Mogu da ubodem odmah. Aj, ubodi života ti. Nema samo da ubodeš neke tamo Maldive i to. Ubodi nešto malo ovako što je. Ajde, za vrh pristupačije. Ništa, da cetinje. Tri. Ubodi neku Crnu Goru ili Sarajevo. Aj, tri. Četiri. Sarajevo. Gde smo mi prijeli? Joj, šta je ovo? Island. Island? Dobre, nemoj zajebavati sad, baš u Island ne ideš, ajde. Ajde, tri, četiri, zavrti. Drž zatvore noći. Gdje si? U godi. Evropa, može, da vidimo gdje. Madrid. Madrid, dobro, sad idemo tamo. Može,
drugaricu tamo odvojila. Pa što lažeš, ovo nije Madrid. Jes, nisam ugla. Ne, nego nikad nisam ti ja zavrtila, ali si ti ugla. Može. E, ovo sam dobila od moje Bojanice. Moja Bojana Focus u Versace. I taj je fenomenalan. Da, ovo je brički. Fenomenalan. I njega sam imala top, znači, ali stvarno je top. Pa što je ovo malo? Evo, da sam nisam iđa ovdje. Mali za torbicu. Možda da za torbicu, ne manje. Top. Da. Hvala Bojanice moja. Lijepo. Ovo je Bojanica. I kutija mi se sviđa. Ko je ovo? Ovo su isto Doris i Romina, ja mislim. Jesu, ja mislim. Eka halina. A ti se razmišljaš šta da obučeš večeras? A nisi ni pogledala uopšte? Ne, znam, imamo kaj. Ludilo, ludilo. Baš je lijepo. Ludilo. Stvarno. Hvala. Fenomenalno. A da vidimo sada. Sad smo dobili od moje dugalice, Magimo. Aj, Magice. Uuuu, drugarice, boga mi si se ti otvorila dobro ovo. Šteta što ne možemo ovu torbu da snimimo. Da, to, a snimit ćemo je posle, dole. Volim te, drugarice moja! I od tebe, drugarice. Andora. E, već šta ti se sviđa, daj, možda je sladak. Jaj, vidi ga! Sviđa se kad se ti kupila onu pandicu. Da, vidi kolike su moči. Preslatka. A, drugalice! Jao, kako je dobro. Da čekam da bude da nosa. Evo. Znam da ti se taj sviđa. Bože, šta će ja sa ovolikim parfirom? Ah, to je ti moj ovdje. Jao! Evo ga! Sad imamo iste, parfeme, drugalice. Tako je dobro. O. O. Slike. Prelepo. Ja. Slike. Svuda naše slike. Vrh. Evo, dajte, vidiš svuda. Vidi. Svuda. Tako je, dobro. Sjećaš se ovih zadruge? Joj, Bože, sjećam se svega. Jaaa, ja krenem ka meni to. Vojte! Vojte! Jo, kako je dobro. Jaaa, vrh. Ekstra. Bože, dobro znaš što je. Da, dobro znaš što je. To je nešto specijalno za mene da obučeš kogaj se da spavš kod mene. Staje ovo dugalice. Opa! Joj, dizel, dizel, ceo stan je di... Oooo, može, može. To kad spava kod mene, znači hoću samo ovako da se oblašiš. Može, može, drugarica moja. A ne, znam da crno gore, što nisam znala. Vidite kako je dobro. Jao, top, Maki, hvala ti puno. Tebe sad nije nijedilo, kao mogu da ti nemenu kad završi za snimanje, mogu svi ostali nisu to. E, dobro. E, sad ostaje nešto. E, sada ovako idemo na nešto. Što sam dobila od Luke. Da vidimo. Se mojih Valentino patika. Kad nije mogla da odluči, 3 sata me pitala da li roze ili zlatno. Ja sam bila uporna za roze, pošto ja volim roze boju. Čekaj, sam da vidim. I onda je posle htjela da me ubijem, zato što je više nema što da zlatne. Nema što da vidi se po kutiji da su zlatne. Tako da je, Luka... To ne smo pričali. Kupio zlatne. Ja... Ne mogu ovo da odrežem. Ne želim skinuti. Marijana,
dok ti baš dalje, ja ću to dalje. Samo izvucite čaše, ako ne može. Tako. Ajde vi otvarajte. Imaš tamo još jednu tu kesu. Tako, na čaše sam od ovoga. Pošto ne mogu ja sad, drvo mi se, znači katar svo vrijeme, daj ovo, daj ono. Kako je vezano na čvorove. Je može, eto ga. Sam ostala. Daj tu meni kutu da preuzim. Glavni vezivač čvorova, Marijana Zonjić. Jaj, vidi ovo, molim. Znači, iste. Da, samo ovo. Ekstra. Top. Top. Ajde sam ipak rodi lepše. Ne, tako. Ćao, zdravo. Nemoj si ljubomorna. Svako čast. Prezda. Što je tu? Valentina, ja, baš, baš fenomenalno. Top. Šta da vam kažem? Nemam šta da vam kažem. Nemam riječi, stvarno. Jo, vidi ovo je haos. Vidi ovo se. Hvala svima. Hvala svima koji su bili na mom rođendanu. Ajde, sad kad ja ubodem nešto. Ajde, Darice, gdje idemo? Šta je to? Atlantski okej. Može da se urokam udalimo tamo. Hvala svima koji su bili na mom rođendanu. Bilo nam je zaista prelijepo. Potrudit ću se eto, onako da vam ovaj video baš bude simpatičan. I ovaj, hvala onima koji su bili pozvani, a nisu došli, naravno. To već se zna kako završavaju karijere svoje. I to je to. Eto, mi sada ovo idemo da raspremimo. Ja moram da se spremam za emisiju i to je to. Ljubav vas, volim vaša Dalila, Maki i Nevena. Ćao! Koja je za kamera. Ćao. Što vam nismo snimili. Maki Daki torta. Da. Mafini sa našim slikama. I... Nemo tortu. Tojta! Tojta! Pošto juče nismo uspjele. Torta, torta. Čekaj, nemoj ostati da je snimimo za Instagram. Može, dobra.